Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan slučaj iz Bosne i Hercegovine. Događaj se desio 2019. godine i izazvao je veliku uznemirenost u Bosni, ne samo u Sarajevu gdje se desio, nego u čitavom regionu. Puno se pisalo o njemu i govorilo se kao o jednom ovom slučaju femicida koji se desio u beskrajnom lancu istih. Da li je ovo bio klasičan femicid, da li je ovo bilo ubistvo iz strasti, to je ostalo nerazjašnjeno. Na kraju, zbog toga i radimo ovu emisiju, da bismo jednom zajedničkom analizom pokušali da dođemo do istine. Sve je počelo kada je 17. septembra 2019. godine jedna devojka došla da obiđe svoju majku zato što je bila zabrinuta jer se ova njoj ne javlja na telefon. I došla je da proveri šta se dešava. Ulazi u taj isti stan u 16 časova i 20 minuta i zatiče jeziv prizor. Zatiče mrtvo telo svoje majke koje je bilo pokriveno nekim crvenim čaršafom. Odmah zove policiju i policija je došla i počela je da radi uviđaj. I odmah su utvrdili identitet ženske osobe. To je bila jedna žena koja je bila poznata policiji zato što je bila i njihova radnica pre svega, znali su je, 10 godina pre toga, bila je i supruga jednog uglednog čoveka. A ko je zapravo bila ta žena? Ta žena se zvala Irma Forić. Irma Forić je rođena kao Irma Hadži Hasanović 1966. godine. Odrasla je u porodici sa svojim roditeljima, sa bratom i sestrom. Posle završene srednje škole, završila je gimnaziju, počela je da radi u policiji. U međuvremenu ona se zaljubila i udala se za jednog lepog oficira koji se zvao Sakib. On je kroz svoj rad i kroz svoju službu napredovao u karijeri, a kasnije vremenom on je postao i general prvo bosanske vojske, a mnogo godina posle toga, po završetku vojne karijere, odlazi u penziju kao general. Međutim, on nastavlja da se bavi politikom, počinje političku karijeru. Na kraju krajeva to je javna tajna da je Sakib bio miljenik Alije Izetbegovića, a naravno i njegovog sina Bakira. Tako da Bakir kasnije, kada je postao predsjednik Bosne i Hercegovine 2016. godine, iz određenih zasluga, kako je smatrao, Sakiba imenuje za ambasadora Bosne i Hercegovine ni manje ni više nego u Pakistanu. Pakistan je po proceni bosanske vlade jedna od najbitnijih država za Bosnu i Hercegovinu. I tamo se ne šalje bilo ko. Znači, šalju se ljudi od poverenja. Irma Forić je bila udata za jednog veoma uglednog čoveka. Njih dvoje zajedno su izrodili dvoje prekrasne dece, ćerku i sina. Irma Forić kao supruga ovako moćnog čoveka, pre svega generala, a sada i čoveka od politike, ona i dalje ostaje u svom poslu da radi kao sekretarica u upravi za granicu u Bosni i Hercegovini. To je po meni malo iznenađujuće, s obzirom kada pratim ovako genezu i ponašanje pojedinih političara, obično imaju naviku i tendenciju da zbrinu svoju porodicu, kao gospođa ministarka iz čuvene Nušićeve komedije. Zapravo, hoću da kažem da sam prosto prijatno iznenađen što Irma nije kupila diplomu nekog kvazi fakulteta, jer znamo da ih ima ko pečuraka posle kiše u Bosni i Hercegovini, i što nije postala recimo načelnica te iste uprave u kojoj je radila kao sekretarica. Ali ona je najverovatnije procenila da je to najbolje što zna da radi i nije htjela da se bavi nikakvim falsifikatima. Bila je poštena žena. I sada ne samo što nije htjela da kupi diplomu, ona je volela i svog supruga. Volela je ona i Bosnu i Hercegovinu.
Volela je naravno najviše na svetu svoju decu. I baš iz tog razloga što je najverovatnije mnogo volela Bosnu i Hercegovinu, ona nije pristala da ode za Pakistan i da bude prva dama bosanske ambasade u toj velikoj zemlji. Ostala je i dalje da radi svoj posao. Sakibu to nije odgovaralo, njemu je na neki način to bilo ispod časti da ne želi supruga da ga prati. Došlo je do nekog nesporazuma i njih dvoje se razvode. 2017. godine oni se razvode, Sakib odlazi za Pakistan da predstavlja Bosnu i Hercegovinu kao ambasador, a Irma ostaje da radi u svojoj upravi kao sekretarica. Bila je ovim razvodom jako potresena i ona je na svoj lični zahtev, bez obzira što je niko nije terao iz stana, ona je otišla da živi kao podstanarka u drugom stanu, nije ostala sa decom u muževljevom stanu koji je on ranije dobio od vojske kao general, odlazi i nastavlja da radi svoj posao. Naravno, svakodnevno je u komunikaciji sa decom i rešila je da živi tako. Na kraju krajeva, rekla je, 1000 žena žive kao podstanari i rade svoj posao, plaćaju kiriju, ništa strašno. I rekla je svojim prijateljicama kada su je pitale, pa dobro, Irma, zašto si se razvela? Ona je rekla, bolje je dobar razvod nego loš brak. I ja podržavam ovu ženu u ovom njenom postupku. Ovo što je ona uradila je zaista za pohvalu i krajnje neuobičajeno za naš region i za naše podneblje, prvenstveno za mentalitet i za sve ostalo što nas karakteriše, kao ljude koji zapravo nemaju meru ni u čemu. Ova žena je imala meru i ona je znala šta hoće i znala je šta voli. Volela je svoju decu, volela je Bosnu i Hercegovinu i volela je svoj posao. I zato je i ostala u Bosni. Sada, najverovatnije da pogođena tim razvodom, ona je vrlo brzo uletela u jednu emotivnu vezu sa jednim gospodinom, koji joj je izgledao onako vrlo šarmantno, delovao je privlačno, imao je lep rečnik, bio je džentlmen, znao je da se izuzetno dobro ophodi prema damama kada su na javnom mestu, u restoranu ili bilo gde, a takođe i u kući. Ovaj čovek je bio pravi gospodin. I ne samo što je počeo vezu sa Irmom, on je Irmi ponudio i brak. I Irma se zaljubila, najverovatnije desio se razvod, pogođena sam emotivno, naišao je gospodin pravi, prilika koja se ne propušta, ušla je u emotivnu vezu, pristala je i na brak. Ja uvek savetujem dame da bar 2 godine pauziraju od razvoda do novog braka, ali ovo što je uradila Irma smatram da je bilo ispravno, jer dobro je procenila ovog gospodina. Bio je zaista dobar čovek, oni su se venčali, otišli su i na svadbeno putovanje, otišli su za Tursku, proveli su tamo mesec dana, Turska ima prelepo more, to svi znamo, i posle toga se vraćaju za Sarajevo. Irma je bila najsrećnija na svetu. Mislila je, eto, najzad je i mene Bog pogledao. Ali uvek ima neko ali što sudbinu kvari. I to ali se desilo, nažalost, i Irmi. Vrlo brzo posle svadbenog putovanja, posle medenog meseca, gospodinu koji je počeo da živi sa Irmom u njegovom stanu, otkrivena je teška bolest, odnosno kancer. Godinu dana ovaj čovjek se borio sa tom strašnom bolešću, Irma je bila uz njega i nije uspeo da istraje u toj borbi, nažalost, on je umro. Ali pre nego što je otišao s ovog sveta, on je Irmi testamentom ostavio stan, svoj automobil, a pretpostavljam i još nešto što naravno mi sada i ne znamo, a na kraju krajeva i ne mora da znamo. Mislim na gotovinu i na ko zna šta još sve. Posle njegove smrti Irma je bila zaista tužna. Ona je sahranila ovog gospodina
na poznatom sarajevskom groblju Bare. Viđali su je ljudi kako odlazi svake nedelje, kako bi odnela cveće na grob svog voljenog čoveka. Zaista je tugovala. U pravom smislu reči. I sve njene prijateljice koje su je znale i iz posla i iz života govorile su da ga je Irma oplakala kao da su bili u braku ne 1,5 dana, nego 55 godina. Tako ga je oplakala i tako je tugovala za njim. Stan koji je nasledila od ovog gospodina upravo se i nalazio u sarajevskom naselju Dobrinja. Stan je bio prilično veliki, 80 kvadrata, nije to mali stan. I Irma je rekla sve je ovo dobro, samo eto da mi je ostao čovek živ, da barem uživamo kada i ja odem u penziju, a i on je bio na pragu penzije. Planirali smo da obiđemo mnoge turističke destinacije, da obiđemo mnoge poznate banje, planine, da obiđemo mnoga mesta na moru i jednostavno da uživamo u penziji. To je bio njen san i san ovog gospodina. Ali, kao što sam rekao, uvek ima ono ali, desilo se to što se desilo i Irma je patila, jer je ponovo ostala sama. Irma je sada, kada je ostala sama, slobodno vreme provodila u stanu tako što je bila pored kompjutera i preko društvenih mreža komunicirala je sa svojim prijateljima i sa onima koje je lično znala iz života i sa mnogima sa kojima se sprijateljila putem tih društvenih mreža, konkretno putem Facebooka. Znači, pratila je kako oni žive, kako odlaze sa porodicama da posete neke tamo svoje rođake. Gledala je slike njihove dece i unučad. Naravno, komunicirala je i sa svojom decom, dobila je i ona, hvala Bogu, od dece unučad. Sa te strane bila je ispunjena, ali nekako je sve osjećala da ne zaslužuje da živi život sama. I umesto da počne da se druži sa svojim prijateljicama s posla, koje se druže između sebe i odlaze po tim poznatim sarajevskim centrima kulture, znači da počne jedan takav vid druženja, ona sve više nekako pada u depresiju i pronalazi spas družeći se sa prijateljima preko Facebooka. I tako jednog dana stigao joj je jedan zahtev za prijateljstvo od jednog gospodina koga ona nije lično poznavala, ali imali su par zajedničkih prijatelja. I taj dan je bio 9. maj 2019. godine. A taj čovek koji je poslao zahtev zvao se Senad Basarić iz Mostara. Naime, Senad Basarić je rođen 1960. godine u Mostaru. Tamo je proveo najranije detinjstvo, a kasnije njegovi roditelji odvode ga put Nemačke, zato što su počeli da rade kao gastarbajteri u dalekoj Nemačkoj. Senad je tamo išao u školu i u rodni Mostar je dolazio samo kada su bili ti letnji raspusti. I sada, najverovatnije, to odrastanje između Mostara i Nemačke, njemu je to delovalo u početku onako zanimljivo, ali kasnije kako je rastao sve se više i više osjećao pravim Bosancem, odnosno Hercegovcem, jer ta toplina koju je pružao Mostar, koju je pružala sredina odakle zapravo potiče, toga nije bilo u Nemačkoj. Nemci su pre svega hladni ljudi, tamo se ceni samo rad, red i disciplina. Ono što je Senadu nedostajalo, to je zapravo toplina rodne grude. I on je maštao jednog dana, kada odraste, da se oženi devojkom upravo iz Mostara i da živi u tom gradu. Rekao je, radit ću ja ovde neko vreme u Nemačkoj, a onda ću uložiti neki kapital, otvorit ću neku kafanu, tamo negde na magistralnom putu pored Neretve i živeću kao bubreg u loju. To je bila neka njegova onako mašta iz dečačkih dana. I kada je došlo to vreme da se Senad oženi, on je upravo tražio devojku iz Mostara i našao jednu prelepu curicu. Počeli su da se zabavljaju jednog leta kada je bio tu
Naravno, uz pristanak njenih roditelja. Bila je to jedna svadba koja se pamtila tu u toj familiji, a i šire. I Senad odlazi put Nemačke sa svojom dragom, koju je oženio, i provodi tamo najlepše godine života. Tih 80. godina on dobija 3 dece sa ovom gospođom i ona je počela tamo da radi. Sada Senad razmišlja, sve sam dalje od one priče da se vratim za Jugu i da otvorim tamo kafanu. I kada je počeo rat 92. godine u Bosni, Senad je rekao, sad vala, neću ni da se vraćam dole, pitanje kada će se to uopšte završiti i nikakav posao dole neće se ni raditi. I Boga mi, nije ni dolazio u celom tom periodu ratnih dešavanja. Da li je došao posle 2000-te ili već kad, ja nemam pojma. Ono što pamte ljudi koji ga znaju iz Mostara, on se pojavio u Mostaru i to ne sa ženom sa kojom se oženio, pojavio se kasnije sa nekom ženom koja, kako su rekli, bila je Švabica, i to početkom 2000-ih kako bi kupio jednu pivaru u okolini Blagaja. To je bila jedna omanja pivara, ali poznata, tu se pravilo mostarsko pivo, i on je odlučio da sa tom svojom, kako ju je tada predstavio, da je to njegova supruga, a kasnije će se ispostaviti da i jeste bila njegova supruga, to je bila jedna dama iz Austrije, i on je nju nagovorio da ona kao strani investitor kupi i izvrši privatizaciju te pivare. Naravno, to je po zakonu moglo, ona je došla, uložila je većinski kapital, kupila je tu pivaru, i ja sada stvarno nisam siguran na čije je ime pivara kupljena, ali koliko vidim, u pitanju je bila jedna gospođa ili gospođica koja se isto prezivala kao i Senad Basarić, koja se u tom periodu od privatizacije pa sve do zatvaranja vodila kao direktor te firme. Ta avantura sa tom pivarom trajala je od 2004. godine do 2010. godine. Sada, šta se tu dešavalo sa tom pivarom i oko te pivare? Da li je tu uopšte nešto ulagano što se tiče kapitala? Da li je tu izvršena neka modernizacija te pivare u smislu kupovine nekih novih mašina za proizvodnju piva ili tome slično iz Nemačke, pošto navodno ona dolazi, ona je Švabica, kako kažu, a ispostavit će se da je državljanka Austrije. Da li je tu bilo zaposlenih ili nije? Da li su tu radili samo oni ljudi koji su bili pre privatizacije ili uopšte nisu više radili ni oni? Ja stvarno ne znam šta se dešavalo sa tom pivarom i da li ona uopšte proizvodila pivo, ali ako vi znate, dragi prijatelji, a gledate ovu emisiju, bilo bi mi drago da to napišete u svojim komentarima. Posle pivo avanture, on se vraća za Nemačku, navodno, a u stvari odlazi za Austriju, i tamo nastaje problem sa njegovom suprugom, koja je austrijski državljanin i koja je uložila svoj kapital u tu pivaru u Blagaju. Ona traži sada da bude obeštećena u celoj toj priči, kao i svaka Austrijanka. Međutim, Senad, za koga se sve do tada pričalo da je on navodno i nemački državljanin, on kaže kakve veze ja imam sa tvojim finansijskim gubicima, ja uopšte ne želim da snosim nikakve troškove, jer ja sam u ovaj brak uložio sve. Ja sam se zbog tebe čak i razveo od prve supruge. Počeo je da optužuje sada svoju drugu ženu, da se on zbog nje razveo i da je on zapostavio i svoju porodicu i da je sve što je imao od ušteđevine i on uložio u tu pivaru u Blagaju. Da li je to bilo tako ili nije, to je samo njih dvoje znalo, ali gospođa Austrijanka je odlučila da oni to ipak reše pred sudom. I ne samo to, nego i da se razvedu. I ta brakorazvodna parnica, boga mi, trajala je nekoliko godina. A za to vreme, dok je parnica trajala,
Senad se vraća za Mostar i ne samo da se vraća za Mostar, on je odlučio da se sada bavi ugostiteljstvom. I od nešto para što mu je navodno ostalo, da li iz ovog ili onog posla, on kupuje jedan predivan restoran u blizini Konjica, koji se nalazi pored same Neretve, u mestu Glavatičevo. To je restoran koji se zvao Zrno bibera i koji je bio poznat po dobroj jagnjetini. Sada, koliko je Senad taj biznis ozbiljno shvatio i koliko je on dobro radio kao ugostitelj, ni to baš ne znam, ali mnoge ljude koje sam pitao da li su nekada svratili uopšte u taj restoran, rekli su mi da jesu i da ga pamte zaista po ekstra kvalitetnoj jagnjetini. Što mi i ne čudi. U dolini Neretve nema loše jagnjetine. Šta se dešava oko tih ugostiteljskih avantura sa Senadom i sa Malim biberom? To je znao taj kraj, odnosno Konjic i sam Senad, ali on je odlučio da promeni svoju delatnost. Otprilike ta odluka pada kada je upoznao Irmu. I on sada iz Konjica sve češće odlazi za Sarajevo, kako bi se video sa Irmom, kako bi se družili i boravi u njenom stanu. To druženje je izrodilo i jednu ljubav. Slobodno mogu reći ozbiljnu ljubav, jer je Senad Irmi ponudio brak. On ju je zaprosio i zaista ona je prihvatila tu ponudu i dogovorili su se da se Senad preseli kod nje u Sarajevo i da žive u njenom stanu. Sada, zašto je Senad odlučio da promeni svoje zanimanje i ne samo zanimanje nego i mesto prebivališta? Da li je to bila ljubav ili nešto drugo? To je u tom trenutku samo on znao. I čime je on osvojio srce prelepe Irme, to mogu samo da pretpostavim. Jer Senad je bio profesionalni prevarant. To govore svi ljudi iz Mostara koji ga znaju i koji su ga poznavali. Znači, doslovce kaže ovako: ono što možemo da kažemo za njega, da je on uvek lagao, da je jako načitan, ima dobru žvaku, ali sve što kaže slaže i spreman je uvek da navede nekog na tanak led. I ja verujem da je to tako. Jer prevaranti da bi se bavili prevarom, oni moraju da imaju bogat rečnik. Bukvalno mora da ima rečnik kao neki političar u predizbornoj kampanji, koji recimo ljudima u svom gradu obećava kanalizaciju, a ljudima više nije ni do čega, mislim, ne razmišljaju ni o kanalizaciji, ni o ničemu, ali ajde kad se nudi, što da ne. Političari svašta obećavaju, a ljudi koji se bave prevarom, oni moraju da imaju taj fazon pristupa, isto kao i oni, samo što nemaju registrovanu stranku. Oni imaju zapravo registrovane prevarantske firme, a da imaju registrovanu stranku, ladno bi mogli da osvoje, recimo, veliki broj glasova. Jer čovjek koji je spreman da ode, recimo, u neku firmu koja proizvodi jestivo ulje i prevari tamo upravu te firme, da bez ijedne pare uzme čitav kamion zejtina, za mene je on ravan Hudiniju. Kako taj čovjek da ne ubedi, recimo, jednog seljaka u nekom mestu da ne glasa za njega? Mislim, ajde što prevare ljude u tim firmama, oni prevare i organe gonjenja, nikako da ih uhapse, nego samo idu od firme do firme. Sada, da se mi vratimo na Senada, kako je on osvojio srce prelepe Irme, koja radi, kao što sam rekao, u upravi granične policije. Ona ima svakog jutra kada dođe na posao i kada pije kaficu, ona ima ispred sebe kompjuter preko koga može da proveri apsolutno svako lice u državi. Ko je, šta je, odakle je. I da bolje zna sve o njemu. I da li je bio oženjen, i da li ima decu, i da li je bio osuđivan, i da li je ukrao gumicu od svoga druga u osnovnoj školi. Sve tamo piše.
Bolje zna mnoge stvari od samog čoveka kome radi proveru. I nije mi jasno da sada neko ko dolazi u njen stan, kojoj nudi ljubav, brak, da ga ona ne proveri. Onog trenutka kada su postali prijatelji na Facebooku, ona je trebala da ga proveri, jer ima tu mogućnost. Evo ja sada pitam vas, drage dame, da vi imate takav izbor i da imate takvu mogućnost, da li biste proverili svog budućeg emotivnog partnera koji vam je simpatičan zbog ovoga ili onoga? Ne znam da li neka ne bi, ali ubeđen sam da bi 99% vas to uradile. Međutim, Irma je spadala u 1% onih koje to ne žele da urade, a imaju tu mogućnost. Da li se ona zaljubila na prvi pogled ili šta je bilo u pitanju, ja to zaista ne mogu da shvatim. Jer ako ga svi u Mostaru znaju kao prevaranta, to je morala da zna i mostarska policija. I to je moralo da bude u kompjuteru, da je on sklon vršenju takvih krivičnih dela. A prevaranti su isto kao i silovatelji. Nema tog prevaranta koji je izvršio samo jednu prevaru. I nema tog silovatelja koji je izvršio samo jedno silovanje. Prevaranti, silovatelji i falsifikatori su grupe prestupnika koje se recimo u Americi najstrože kažnjavaju zato što su nepopravljivi. Oni ne mogu da se resocijalizuju. I to je kraj. Ja sam siguran da ova žena nije proverila ovog čoveka. Jer da ga je proverila, garantujem da ne bi bila sa takvim čovekom. A još nešto moram da kažem, da ne budem pogrešno shvaćen. Bez obzira što je moja bivša žena u pitanju, da sam ja ambasador u nekoj zemlji i da čujem da se moja bivša supruga sada udaje za nekog čoveka, ja bih preko mojih ljudi iz službe bezbednosti proverio o kom je čoveku reč. To vam ovo sada najiskrenije kažem. Ne zbog sebe i zbog ljubomore, nego zbog bezbednosti sopstvene dece. A koliko vidim, dok sam obrađivao ovu emisiju, ta ista Irmina deca su primetila da nešto nije u redu sa ovim čovekom. Pre svega on je delovao kao neko ko je stvarno zaljubljen u njihovu majku. A i njihova majka je delovala kao da je zaljubljena u njega. To nije sporno. To je jedna vrsta glume koju prevarant može da odradi ovako bez problema. A što se tiče Irme, ja sam ubeđen da se ona stvarno zaljubila u njega. Međutim, Irmina ćerka je primetila da je njena majka počela drugačije da se ponaša i pre svega drugačije da se oblači. Više nije nosila suknje, čak ni one koje idu ispod kolena, a kamoli one koje su iznad kolena. Počela je da nosi neku široku garderobu i prestala je da se šminka. Žena koja radi u direkciji policije, a da ode nenašminkana, to je isto kao kada neka glumica ode u pozorište ili voditeljka neke televizije, ode da vodi dnevnik nenašminkana. To je prosto nezamislivo. Znao sam puno svojih koleginica koje su radile u direkciji policije, dolazile su kao voditeljke televizijskog programa. Pretpostavljam da to tako funkcioniše u svim direkcijama policije u Evropi, pa i u Sarajevu. Takođe, ćerka je primetila da nikada ne može sama da ostane sa majkom, da se njih dve nasamo ispričaju, jer uvek bi se pored njih pojavio i Senad. I faktički je sve slušao i kontrolisao šta pričaju majka i ćerka. Najverovatnije iz razloga zato što se plašio da se možda majka nešto ne poveri ćerki. Ili da možda ćerka ne da neki savet koji njemu ne odgovara svojoj mami. Na šta nam u stvari ovde ukazuje ovakvo ponašanje? Ukazuje nam na to da je Senad vršio kontrolu nad svojom verenicom. Ta kontrola pre svega može da bude iz više razloga. Može da bude iz razloga ako ima nekih psihičkih problema čovek, ako je narcisoidan, ako je patološki ljubomoran ili ako je manijak. Šta je još ćerki bilo čudno? Ćerki je bilo čudno to što je majka, zapravo Irma, promenila svoj broj telefona. Takođe je ugasila svoj Facebook nalog, što je jako čudno.
Znači da ju je emotivni partner naterao na to, odnosno prisilio. To je jedna vrsta nasilja. Takođe, ono što je jako čudno, njena majka prestaje da se viđa sa prijateljicama s posla, što je opet po meni čudno iz dva razloga. Ja da sam šef jedne takve žene koja radi u mom kabinetu i ona menja partnera, možete vi sad ovo da shvatite kako god hoćete, ali budite sigurni da je to tako, ako je u pitanju pravi načelnik policije. I da saznam da se moja sekretarica udaje za nekog Peru Perića, budite sigurni da bi moj operativac u roku od 72 sata najviše doneo kompletno sve što je bezbednosno interesantno za tog čoveka i ne samo za tog čoveka, nego za njegovu kompletnu užu i širu familiju. Jer ko zna iz kog razloga se taj Pera Perić ženi za moju sekretaricu? Šta ako je on terorista ili šef neke organizacije koja planira da krijumčari, recimo, neke nedozvoljene supstance, a da bude pokrivena mojim kabinetom? Pa ću posle ja da budem kriv i onda će mene da prozove neko iz opozicije i reći će, eno ga, ovaj tamo sa tim i tim radi. Njegovi kamioni prolaze granicu i to samo fura, ide se, mislim, svašta se radi. A ja, onako, baš me briga, šef, načelnik odeljenja, moja sekretarica udata za nekog mafiozu iz Mostara, rade sve i svašta, ma mislim baš me briga. Nije to tako, dragi moji. Bar da sam ja bio šef te Irme, ja bi odlično znao sa kakvim je ona čovekom ušla u emotivnu vezu. I skrenuo bi joj pažnju. Ne može u kabinetu gde sam ja načelnik da bude sekretarica koja se udaje za prevaranta. I kraj priče. Da li se to nekome dopada ili ne, to bi bilo tako. Bilo je tu mnogo crvenih signala, međutim niko nije obraćao pažnju na te signale i na te znakove pored puta i na dešavanja u Irminom životu. Svi su ispada gledali neki svoj posao, a naravno i Senad je gledao svoj posao i onako kako je obećao, tako se sa Irmom i dogovorio da dan venčanja bude 13. septembar. I kako je prolazilo vreme, došao je kraj juna, Senad je odlučio da proda svoju kafanu u Konjicu, za koju je govorio da je to koka koja nosi njegova zlatna jaja. I sada, ono što je za mene izuzetno šokantno, odlučuje da proda objekat za mnogo manju cenu od one po kojoj ga je kupio. Verovali ili ne, za 15.000 maraka, odnosno za 7.500 evra. Radi se o 2019. godini. Da li on bio zaista u nekom velikom finansijskom problemu ili je imao neku informaciju da će se možda ta kafana iz nekog razloga rušiti, možda prolazi tu neki put ili se nešto dešava, to je u tom trenutku znao Senad, ali on je pronašao jednog čoveka iz okoline Mostara kome je ponudio ovaj objekat i on je prihvatio. Odmah posle prvog razgovora on mu je dao i kaparu, 1000 maraka, i dogovorili su se da za narednih mesec dana spremi i ostatak od 14.000 maraka i da onda urade prenos. Šta se dešava dalje? Senad planira svadbu, otišao i kod nekog svog prijatelja juvelira, naručio je i verenički prsten za svoju dragu Irmu, očekuje prodaju objekta i tačno po dogovoru, otprilike nekih 20 dana posle tog susreta, zove ga kupac zrna bibera i kaže: Senade, naći ćemo se na piću tu i tu i ima jedan mali problem. I sada kada je došao Senad, on pita kakav je problem. Kaže, problem je u tome što kafana ne može da se prenese zato što ima zabrana bilo kakve gradnje na tom mestu, a i objekat je planiran za rušenje. Zato što tu treba da se proširi put i treba da prođe još jedna traka. I sada mu Senad kaže,
Ma daj čoveče, dok se tu napravi ta nova traka, proći će još 50 godina. Ja sam bio klinac, oni su pričali da će tu da se proširi put i ništa se ne dešava. Da li si ti normalan? Ovo je Balkan. I čovek kaže, dobro, proverit ću ja to u opštini, on je zvao nekog telefonom i odlučuje da ostane u poslu. Ali da cena sa 15 padne na 10.500 maraka. I tog trenutka kada su završili razgovor, on vadi još 4.000 maraka i daje mu. Sa onih 1.000 to je 5, jer trebao je tog dana da mu da trećinu. Senad prihvata, kaže, dobro, daćeš mi još 5.500 maraka i to je ta priča. Napravili su u Mostaru kod nekog advokata ugovor, Senad mu je to putem advokata preneo kako je već to moglo, da on sada rukovodi i da može da radi kafanom Zrno Bibera i da je on zapravo vlasnik. Sve su oni to potpisali, čovjek mu daje još 5.500 maraka i oni se rastaju, rukuju se, ispalo je sve kao da je okej i prijateljski. E sada, da li je to normalno, to baš i nisam siguran, ali ako je nešto predviđeno za rušenje, ne znam zašto je ovaj čovjek uopšte ulazio u jedan takav riskantni posao. Umesto da je na kraju krajeva oprostio i onih 1.000 maraka kapare, on daje još 9.500, ali okej, to je njegov problem, on je smatrao da je napravio dobar posao. A šta radi Senad sa novcem od prodaje kafane? Odlazi zaista kod tog svog prijatelja juvelira i kupuje prsten za 5.000 eura. Navodno, taj prsten je imao dijamantski kamen, kupuje verenički prsten za svoju dragu Irmu i isti joj poklanja. Mislim, stvarno ludilo. Kompletni novac koji je uzeo od prodaje kafane daje za prsten. Na kraju krajeva, ako se neko voli, i to je opravdanje. Ljubav je dovoljan razlog da neko postupi tako, ali po meni krajnje neozbiljan postupak za neko ko planira zajednički život sa nekim, a ne radi više ništa. Ajde da je dao i 1.000 maraka za neki prsten kako bi prstenovao svoju verenicu. Ali sav novac koji imate u džepu, da date na jedan prsten i da jednostavno nemate sutra za bilo šta, a kamoli da razmišljate o nekom poslu, to mi je stvarno nezamislivo. Znači, vi ste u nekom velikom problemu. I sada da planirate kako da taj novac okrenete, umnožite, da počnete da radite nešto, da otvorite kiosk za prodaju, recimo, hot doga, bilo šta, vi kupujete dijamantski prsten da biste fascinirali svoju verenicu. Ili, ne daj Bože, svoju žrtvu. Jer možda Senad uopšte nije imao i nameru da se venča sa Irmom. Možda je on u njoj video svoju žrtvu, odnosno ovčicu za šišanje. Možda je on imao nameru da pokupi sve vredno što je bilo u njenom stanu, uključujući i taj prsten na kraju, jer kad je kod nje, onda kao i da je kod mene, ako je to moja žena, znam gdje da ga nađem. Možda je mislio da očisti i njene bankovne račune, za koje je možda pretpostavljao da su pozamašni. Možda je planirao da je nagovori da proda njen stan, koji je na solidnoj lokaciji, ima dobru kvadraturu, može da se uzme dobra cifra za to. Jer, da budem iskren, nigde nisam naišao na podatak čime se bavio pokojni muž Irme Forić. Jer ona je sada udovica. Da li je on bio direktor neke poznate firme? Da li se možda zuckalo i govorilo da on ima pozamašnu neku ušteđevinu? Možda je imao i neki porodični nakit, možda potiče iz neke stare, bogate begovske porodice. Ja to stvarno ne znam, ali za jednog iskusnog prevaranta to nije tajna. On je znao sve. Znao je čak i da Irma ima sef u svom stanu. A šta je bilo u tom sefu, to je znala samo Irma i naravno Senad. I vreme prolazi, dolazi trenutak kada treba da se obavi taj čin venčanja,
dolazi septembar mesec, venčanje je trebalo da bude u petak 13. septembra i navodno venčanje je trebalo da se obavi u jednom restoranu u Mostaru. To je trebalo da bude građansko venčanje i trebao je da prisustvuje samo kum Senadov i trebali su da budu prisutni Irmini brat i sestra. I upravo zbog toga, 2 dana pre 13. znači 11. septembra, našli su se na vikendici Irminog brata. I sve je delovalo normalno, nije tu bilo nikakvih znakova da će se desiti bilo šta nepredviđeno. Svi su već razmišljali i videli sebe u tom restoranu pred matičarem kako obavlja čin venčanja i kako Irma i Senad izgovaraju svoje sudbonosno da. Naravno, i Irma se pripremala za taj svečani čin, razmišljala je da promeni i prezime ovog puta, najverovatnije se puno radovala, još uvek je bilo jutro, 9 sati, u njen stan u Sarajevu ulazi njen verenik, koji je izašao samo pola sata pre toga da ode do jedne radnje kako bi kupio kravatu. I vraća se posle pola sata, sav iscepan i isprebijan. Bio je krvav, pukla mu je arkada, iskrivljen nos, pocepana usna. Nekoga je prebio. Kada ga je Irma videla, samo što se nije onesvestila. Kaže, pobogu, čoveče, šta ti se desilo? Kaže, presrela me je grupa emigranata i pretukli su me iz čista mira. Gde su te presreli? Pa tu pred zgradom. Upravo kada sam planirao da uđem u ulaz, pozvali su me, po govoru vidim da nisu naši ljudi, a i po izgledu, to su u pitanju najverovatnije ili Afganistanci ili Pakistanci, uhvatili su me i pretukli su me bez ikakvog razloga i povoda. I rekao je, ja sam u takvoj situaciji da ja ne mogu ovako da se pojavim pred matičarem i pred ljudima i mi moramo danas da otkažemo venčanje i svadbu. I to se i desilo. Tog 13. septembra Irma je uzela telefon i pozvala je svoga brata i sestru i otkazala je venčanje. Takođe je otkazala i ručak u restoranu i naravno kod matičara zakazani dolazak. Ovaj leži na kauču, jauče, kao da ga je pregazio brzi voz. Irma ga je negovala, donosila mu je kese sa ledom, donela mu je i kesu zaleđenog graška i stavila mu je preko nosa, onako. Sačuvaj Bože kako je izgledao. Sve to što je ona njega negovala, to je na kraju krajeva i obaveza buduće supruge, između ostalog. Ali ono što mi je jako, jako čudno, govorim o ženi koja radi u direkciji policije. Napadnut je njen verenik, a ona slučaj napada na verenika ne prijavljuje policiji. Zato što on to ne želi. I nije pozvala ni hitnu pomoć, jer zna da bi hitna pomoć nasilje prijavila odmah policiji. Zašto se nije pitala zašto moj verenik Senad ne želi da mi pozovemo policiju i prijavimo ovo nasilje koje je izvršeno nad njim? Možda će ga napasti oni i sutra, možda će ga ubiti. Ajde da vidimo ko su ti ljudi. Ne, Senad je tako odlučio i nije bilo nikakve prijave. To nigde nije evidentirano, osim u Senadovoj glavi. I naravno, znali su sada svi kojima je javljeno zbog čega se otkazuje venčanje. Šta se dešava dalje? Taj vikend je prošao kako je prošao, ponedeljak je osvanuo, Irma je trebala da ode na posao. Međutim, ona se nije pojavila na poslu. Najverovatnije su kolege sa posla rekli sigurno je njen nedolazak danas na posao posledica umora koji je došao posle venčanja, doći će sutra, nikakav problem. Jer Irma nije uzela 7 dana slobodnog koji joj slede kada se obavi venčanje, ona je trebala u ponedeljak da dođe na posao. E sada, šta je tu bitno? Bitno je da tog dana, u pitanju je ponedeljak 16. septembar, Irmu zove i njena ćerka. Irma se ne javlja na telefon, ali je njenu ćerku posle posla pozvao Irmin šef sa posla i pitao je kako je mama,
Pokušao sam da je dobijem na telefon, međutim nije mi se javila. Molim te, pozovi je i reci joj da sutra ne kasni na posao. Tu se Irmina ćerka malo uplašila, jer ona zna svoju majku, koliko je pedantna i odana svom poslu. I pomislila je da se možda nije prehladila, da se možda nije razbolela posle venčanja, da jednostavno dobila je grip. U pitanju je 2019. godina, možda neki virus, ko zna koji. I uporno je zvala. A šta se dešava? Umesto majka da se javi, javio se, naravno, budući očuh, javio se Senad. I rekao je, nemoj ništa da brineš, mama je otišla do komšiluka, ne može da ti se javi. Na pitanje zašto mama nije otišla na posao, Senad je rekao, pa ja to ne mogu da ti odgovorim, kada majka dođe reći ću da ti se obavezno javi, nemoj ništa da brineš. I šta sada radi dalje Senad? On sa Irminog telefona šalje nekim ljudima poruke. Šalje Irminom bratu poruku, ali piše ono kao da piše žena koja ima 53 godine. Brate, jedva čekam da ozdravi moj Senad i da krajem meseca proslavimo zajedno naše venčanje. Čovjek je odgovorio porukom, u redu je, tako će i biti, nikakav problem. A onda piše i Irminoj ćerki poruku. Sine, nemoj ništa da brineš, mama je okej, javit ću ti se za 2 sata. A vrhunac Senadovog ludila nastaje kada je isto sa Irminog telefona poslao poruku onom čoveku koji je kupio Senadovu kafanu, gde bukvalno kaže ovako, doći će i tvojih 5 minuta kada ćeš zažaliti zbog onoga što si uradio, što si obezvredio moju kafanu. Gorko ćeš se kajati zbog toga. Znači sada ne piše u Irmino ime, piše u svoje ime. I čovek koji je primio ovu poruku znao je da mu je istu napisao Senad. I odgovara mu, Senade, u čemu je problem? Ako treba da se nađemo, da rešimo neki problem, javi mi gde se nalaziš i ja ću doći u neko normalno vreme. Zavisi samo gde si. Međutim, kaže, imaš decu, kajat ćeš se pred Bogom ako veruješ u njega. Gorko ćeš plakati zbog onoga što si uradio. Čovjek mu više ništa nije odgovorio, ali sutra dan je odmah ovu stvar prijavio policiji, ne zato što je smatrao da to tako treba, nego je na vestima video da se Senad Basarić traži ni manje ni više nego zbog ubistva Irme Forić. To je bio 18. septembar, bila je sreda, cela Bosna i Hercegovina je tražila Senada zbog sumnje da je izvršio krivično delo ubistva. I dok ga je policija tražila, ona je radila i uviđaj u Irminom stanu. Ono što su ustanovili, to je da je žena ubijena na najmonstruozniji način i tužilaštvo je odredilo obdukciju. Poslata je u obdukcioni centar na Barama kako bi tamo odradili sve što treba i ustanovili su da je Irma prvo nekoliko puta snažno tupim predmetom udarena u predelu glave, kako su pretpostavljali najverovatnije daskom na kojoj se seče meso, a onda je potom zadavljena rukama da bi na kraju nekoliko puta bila ubodena nožem u predelu vrata. Senad posle ovog zločina uopšte se nije trudio da sakrije tragove zločina. Svuda je ostavio svoje otiske i na nožu i na onoj dasci koju je iz samo njemu znanih razloga stavio u Irmine ruke. Ostavio je tragove krvi u kupatilu, ostavio je tragove krvi na svim prekidačima, ostavio je svoje krvave tragove sa otiskom prstiju i na kvakama ulaznih vrata. Prilikom silaska niz stepenište zgrade primetile su ga komšije. On, posle ovog zločina, tog 17.
septembra izlazi, seda u iznajmljeni auto marke Renault i odlazi u nepoznatom pravcu. Niko nije znao gde se on tačno nalazio. Tražila ga je policija cele Bosne i Hercegovine. I ne samo policija, tražila ga je i državna bezbednost Bosne i Hercegovine. Znači, on je smatran opasnim neprijateljem. Kada se uključi državna bezbednost da nekoga traži, znači da je u pitanju nešto zaista opasno. Oni su Senada doživeli kao teroristu. I slobodno mogu reći s pravim razlogom, jer tako se i poneo. Uključene su sve moguće bezbednosne službe i, kako su kasnije rekli, oni su već locirali Senada i taj krug se sužavao oko njega. Bilo je samo pitanje trenutka kada će ga uhapsiti. A taj trenutak je došao 19. septembra u 7 časova i 30 minuta ujutru, upravo ispred Irminog stana u Sarajevu. Ubica se vratio na mesto zločina. Pripadnici službe državne bezbednosti Bosne i Hercegovine prišli su Senadu i on je bez pružanja otpora dozvolio da ga liše slobode. Kada je Senad uhapšen, u njegovom džepu su pronađena 3 ključa. Ključ od stana, ključ od sefa i ključ od Irminog automobila. Zašto se Senad uopšte vratio na mesto zločina? To je samo on znao. A da li je došao da uzme verenički prsten koji je pronađen u njihovoj spavačoj sobi na stolu? Da li je došao da pokupi nešto iz sefa ili možda je već i pokupio pre toga? To nigdje nije navedeno. I da li je uopšte nešto bilo u tom sefu? Ja zaista ne znam, nigdje nije to pisalo. I možda je imao nameru da odveze i njen automobil. Ko zna šta je u stvari Senad planirao u svojoj glavi i zašto se vratio na mesto izvršenja zločina. Da li on zaista imao neki psihički poremećaj, kako je ranije još na onom suđenju u Austriji rekao, da je on psihički pukao? To zaista je trebala da proceni struka i procenila je i rekli su da ono što je on uradio ukazuje na šizofreni način izvršenja krivičnog dela, ne čak ni na ubistvo iz strasti, ali da oni njega ne smatraju šizofreničarom, jer on ima 59 godina, a šizofrenija se obično pojavljuje kod muškaraca u pubertetu. Senad se prvo branio ćutanjem, rekao je da on ne želi ništa da kaže bez advokata. Naravno, kada je izveden pred istražnog sudiju i pred tužioca, on je u prisustvu svog advokata izjavio jednu totalnu nebulozu. Rekao je da on u stvari uopšte nije ubio Irmu, da je on zaljubljen u nju. Rekao je da je on sedeo u fotelji kada je Irma krenula ka njemu iz kuhinje, u jednoj ruci je držala nož, a u drugoj ruci je držala dasku za sečenje mesa. S obzirom da je on samo par minuta pre toga očistio pločice nekim deterdžentom, ona se okliznula i pala je. I to tako nezgodno da je glavom udarila na onu dasku za sečenje mesa. I onda je on skočio, uplašio se, šta se desilo njegovoj voljenoj Irmi, počeo je da je doziva: dušo, dušo, šta ti se desilo, počeo je da je ljubi i utvrdio je da je ona zapravo poginula. I umesto da pozove hitnu pomoć, on ne zove nikoga. Sedeo je čitav dan pored svoje mrtve verenice, a njenim rođacima i deci piše poruke kako je mama u redu, imitirajući Irmu. A svom poslovnom prijatelju, kome je prodao kafanu, šalje pretnje sa Irminog telefona. Da li je to vama normalno? I onda kaže: nisam mogao da prebolim što je moja nesrećna Irma poginula tako nesrećno. Osjećao sam se krivim što sam one pločice tako dobro izglancao onim sudomilom.
i odlučio sam da skočim sa krova solitera, sa 8. sprata. I kad sam izašao gore, tamo je bila jedna gospođa koja je skupljala veš i pitala me šta ti tu tražiš. A ja sam se uplašio onda i pobegao sam ponovo u stan. A tamo u stanu sam pronašao neke Irmine lekove za smirenje i popio sam 30 komada. Međutim, isti su me samo ošamutili. A onda sam tako ošamućen odlučio da odem van Sarajeva kolima i da tamo presudim sebi tako što ću da udišem izduvne gasove iz svog automobila. Da li je vama to normalno? Bilo kako bilo, na samom suđenju Senad ne menja svoju priču. Ma koliko ona nekome zvučala neverovatnom, on je govorio istu priču koju je rekao pred istražnim sudijom i pred tužiocem prvog dana. Ja nisam ubio moju Irmu, ja je volim. I ostao je pri tome sve vreme. Suđenje nije dugo trajalo. 23.11.2019. godine prvostepenom presudom Senad je osuđen na 18 godina zatvora. Naravno, na ovu presudu je uložila žalbu i odbrana Senadova, a bogami i tužilaštvo. Tužilaštvo je tražilo najstrožu kaznu, odnosno 40 godina zatvora. Na ponovljenom suđenju u Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine Senadu je potvrđena ova kazna od 18 godina i on je trebao da provede 9 meseci u istražnom zatvoru kako bi ga poslali na izdržavanje kazne u Zenici. Čekajući pravosnažnost presude, zapravo odluku Apelacionog suda Bosne i Hercegovine, Senad Basarić je umro 27. aprila 2021. godine u istražnom zatvoru u Sarajevu. Tako se stavila tačka na izdržavanje njegove kazne, ali ono što je ostalo nedorečeno, to je zapravo motiv zašto je Senad Basarić izvršio ovo krivično delo ubistva i zašto se vratio na mesto zločina. Takođe moram da kažem da ovaj čovek nikada se ništa nije žalio na nikakve probleme, osim da je psihički, kako je rekao, prsao. Najverovatnije kasnije je dobio i neke srčane probleme prilikom izdržavanja kazne i on je umro zapravo od infarkta. To je ustanovila obdukcija. I bez obzira što sud kaže da je najverovatnije ovo ubistvo iz strasti i iz besa, zato što je Irma ipak odlučila da se ne uda za Senada, jer je to menjanje datuma sigurno nju iritiralo i ona je odlučila i rekla: sad neću više da se udam za tebe. Ja ipak mislim da on nije hteo da se oženi njom i da je imao neke druge planove. Kakve veze imaju emocije sa krađom ključeva od sefa? Ajde, neka mi to neko objasni. Kao ubio je verenicu iz ljubomore iz besa i onda uzima njene ključeve od kućnog sefa, od automobila i od stana. Mada je tu sada i nejasnoća. Bio je ceo jedan dan posle ubistva sa mrtvom ženom. Ako je imao nameru da otvori taj sef, on ga je najverovatnije i otvorio. I možda je nešto i odneo iz njega. To je samo on znao. Možda je to odneo i negde to sakrio, zakopao tamo negde. Ono što je isto pronađeno u stanu, to je onaj verenički prsten koji je navodno plaćen 5000 eura. Možda se on vratio zbog tog prstena, jer je zaboravio da ga pokupi kada je odlazio, pa se setio. Mislio je, završena je obdukcija, stan je sada zaključan, ja ću ga otključati, nema problema, idem, pokupim prsten i odem. Ko zna šta je bilo u njegovoj ludoj glavi? Pravi motiv ovog ubistva znao je samo Senad, ali ja sam ubeđen da je u pitanju pohlepa i neki vid prevare koji je Senad planirao. Najverovatnije da je Senadov plan bio da organizuje pljačku ove žene. Ne samo sefa, nego i kompletne njene imovine, da je drži u zabludi kako su oni u ljubavi i da jednog dana, kada je sve totalno opljačka, kada je uništi i finansijski i emotivno,
da jednostavno zapali put Nemačke. To je sigurno bio njegov plan i on se prema Irmi od samog početka njihovog poznanstva ponašao kao predator prema svojoj žrtvi. I on zaista jeste bio predator koji je putem društvenih mreža tražio svoje ovčice. Takođe mislim da je Irma posumnjala u njegovu priču i možda je pomislila da ima i neku kriminogenu prošlost onog trenutka kada je u njen stan došao prebijen samo nekoliko dana pre ovog strašnog događaja, odnosno na dan venčanja, i kada je odbio da ceo slučaj prijavi policiji. Čak je insistirao da se ne pozove ni hitna pomoć. Tada je njoj kliknulo i najverovatnije da je tada i nastao sukob i da je ona odlučila, neću da se udam sada za tebe i marš iz mog stana. To marš iz mog stana bila je zapravo njena smrtna presuda. Drage dame, bez obzira kojim se poslom bavite, ja vas molim, obavezno proverite ko je čovek koga ste upoznali preko društvenih mreža i nikako nemojte ta prijateljstva shvatati previše za ozbiljno. Ako treba, angažujte nekog svog prijatelja iz policije da proveri preko svojih veza o kakvom je čoveku reč. Jer verujte da gomila predatora šeta i traži svoje žrtve. I molim vas, pre nego što se zaljubite, obuzdajte prvo svoje emocije. Proverite dobro tog čoveka, ko je i šta je, pa se onda zaljubite i živite srećno kao u bajkama. A da biste živele srećno kao u bajkama, molim vas, budite krajnje oprezni. I volite sebe. Neka vam ova priča bude pouka kako treba da postupate sa prijateljima koje upoznajete preko društvenih mreža. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.